će moja mama da priča sa vama kad se operisala, koje probleme sve ima i koliko kila. Možda počneš. Ćao svima. Kao što znate, svi koji me znate već o čemu je reč bila. Pa da vam se javim ponovo. Kako se osjećam? Super se osjećam sada. Još uvek ne jedem sve kao što znate, ali tu sam polako korak po korak. Šta sam htjela još da kažem? Da. Koliko imam kilograma? Pa dosta. Evo moram nešto da kažem, zato sam rešila da snimam ovaj snimak. Dosta mi se njih javljaju za savete i tako to dalje, pa sa problemima, s tim, mislim, da imaju problema sa kilažom, da im stoji kilaža, pa neki počnu da jedu, onako baš fino, da kažem, kako sam ga skontala, fino jedu, da se boje da će se zaustaviti kilogrami i da se mogu još više ugojiti. Pa hoću da kažem nešto, recimo, ja sam za 16 meseci 95 kg izgubila i znači ja sam od prošle godine, od avgusta, stajala na 55 kg. Najmanja moja kilaža je bila u prošle godine u decembru 53-54 kg. Gde su naravno bile baš komplikacije. Vovolus je bio, dobro, hvala Bogu, to se sve završilo, prošlost je bila ta, sve je s te strane u redu. Htela sam da kažem ovo, znači počela sam ima zadnja 2-3 meseca da jedem, mogu i više da pojedem nego inače što sam mogla da jedem, mislim, hvala Bogu na tome, jer se ja samim tim bolje osjećam i nekako više energije imam, jel? Kako sada stoje stvari kod mene? Stoje stvari ovako. Tada kad sam počela da jedem, bilo je tu nekih problema s ginekološke strane, gde mi je bio... Izvini što te prekiram, stisni ovde. Okreni prema tebi. Gde mi je bilo rečeno, mislim, pokušavanje s tabletama da regulišem ciklus. Međutim, to je upalilo jedan mesec, naredni mesec naravno nije, gde mi je doktor sam rekao da pokušam da se ugojim, jel? Ali to nije uspelo. Gde sam ja bila jela, iskreno da vam kažem, jedno 7 dana sam jela kao provaljena, kao provaljena krava, što ja kažem. Nisam ja jela odjednom, dobro, duše neću da vas lažem, istina je, jela sam i više no što inače mogu. Jelo se, boga mi jelo se non stop, jelo se hleb za doručak, sendviči, u svaki obrok je bio moj hleb, znači u svaki obrok sam jela hleb. Hleb je bio 24 sata, ne bukvalno, ali tu negde sendviči, jel? I kažem, u svako kuvano jelo je bio hleb. Majonez, Coca-Cola i čokolada, 90 grama čokolada u pitanju, ona Rafaelova, Ferrerova, gde sam ja 3 čokolade za 3-4 dana pojela sama.
I tu sam nagurala 3 Imamo još kilograma. čokolade? Nemamo više. Mislila sam da pokažem. Da, pomislila sam ja, ali nemamo. Da sam ja, kažem, za tih 7 dana nagurala 3 kilograma, da, 3 kilograma. Neku. Gde se odmah regulisala ta situacija sa ginekološke strane. Ciklus se sam pojavio, sasvim normalno. I da sam ja rekla ovako, sama sebi, jela si. To mi je bio cilj, da dođem do tog poboljšanja prirodnim putem, da se reši taj ciklus. Uspela sam u tome. I idem dalje ka svojim ciljevima. Hoću da kažem jedno, a to je da sam prestala da jedem, jer ja ne želim da budem ponovo debela, ja ne želim da razvalim svoj želudac. I ne smiješ to da dozvoliš. I naravno da neću. To što sam bila jela tih 7 dana, jela sam kao provaljena, jer bio mi je cilj samo da pokušam da dam sve od sebe, da bi rešila to što hoću. Sve dolazi iz glave. Kako kažem? Pa jeste, to je istina, sve dolazi iz glave, jer smatram da... Sad ću se vratiti na tih 7 dana kad sam zdrala. Osjećala sam se kao naoduvani balon, čak sam pomislila, čovječe, da će mi pući želudac. Da, u jednom trenutku sam dobila ekstremni strah da će mi pući želudac od preždravanja. Hvala Bogu se to nije desilo. Da, to se nije desilo, niti će se ikada desiti, niti ću ikada više dozvoliti da tako žderem, jer to je bolest. Doduše, ja nisam jela, ždrala, zato što sam želela da žderem, jer sam željna hrane, već bio mi je cilj taj. Jer zašto mi je bio cilj taj? Zato što sam dobila termine kod ginekologa za te razne preglede itd. Htjela sam, znači, da sve to bude u terminu, da sve funkcioniše, jel? Da ne odlažem ništa. To je jedini bio razlog. Ljudi moji, da vam kažem nešto. Svi vi znate koje sam muke ja namučila i mogu da vam kažem jedno, da imam veliki strah da budem debela. Ali ozbiljan strah imam i mogu da kažem jedno, da neću to sebi nikada više u životu dozvoliti, jer to je samo jedna vrsta bolesti. Jedna vrsta bolesti koja sve dolazi od psihe. Da. Od čega? Od psihe. Od psa? Jeste, od psa. Ja ako ću sada reći, ja ću sad piti Coca-Cole, sokova, ždarati čokolade, jesti testo, ali za to ne jedem slatkiše. Pa ne jedem slatkiše. Samo tvoju čokoladu na fajlu. Pa više ne jedem, jela sam samo ta 3 dana. Tako da ja popijem, Natalija, čašu Coca-Cole. Zato što završa. Zato što ne jedem slatkiše. I tako nadomestim šećer. Nedostatak šećera u mom organizmu. I što sam htjela još reći? Budite svesni, niko na ovu operaciju nije išao, jer mogu da razumijem neke ljude koji olako uzimaju taj obuhvat operacije. Nije to mala operacija, nije to kao kad odeš kod zubara, odeš kod zubara i izađeš, sve okej, to je to. Mislim, to je veliki proces same te operacije. Operacija traje
dok se ti oporaviš. Sami oporavak. Da, Dugo sami traje, da. oporavak i cijeli si u stresu. Da, mama je bila u velikom stresu posle operacije i sami oporavak moje operacije je bio stresan. Naravno da je bio jako stresan. Sada kad se setim, ne bi voljela ponovo to da proživljavam jer ne znam kako bi podnela, iskreno vam kažem. Užasno je bilo, ali okej, neću da se sećam toga. Jedan loš period, strašan period, ali Bogu hvala, to je prošlo, ostaje samo iza mene kao jedna odvratna, ružna prošlost koja Spredi koliko si ti već se... operacija imala? Nebitno. Na kraju će. Jedno ružno sećanje, jednostavno. Svako od nas drugačije reaguje, organizam drugačije prihvata i tako to dalje, i tako to dalje. Sve u svemu čovjek treba da bude pozitivan i da ide ka svojim ciljevima, željama, a psiha je jedan veliki faktor koja utiče na ceo naš organizam, na sve što radimo ima veze sa psihom. Psiha je prvo, a sve ono ostalo je drugo. I to je to. Da, sada, to sam da vam kažem, vidiš. Šta? Ja sam se sada merila. Si maršala? Da, to nisam rekla, da. Znači, pre 7 dana i možda manje, ja sam imala 60 kg i ja sam se sada merila, baš sada, i imam tačno 59 kg, što znači, ja sam sama sebi bila rekla, postigla si svoj cilj i ovo što sam se ugojila, moram da skinem te kilograme. Prosto to je nešto jače od mene što ja ne mogu da dozvolim sebi da ja prosto se gojim. Ne znam, to je možda sad problem u meni. Mislim, ne bi bilo loše da ja imam jedno 5 do 10 kg više. Ja bi se bolje osjećala, ali nema veze, polako ja tako zamišljam da to bude za jedno 5 godina, jel? Ok, i za 3 godine da bude jedno 5 kg, pa i 10 kg, ne, 10 kg je puno. Da. Više, ajde, ako se desi trudnoća i da bude 10 kg više, opet je super. Ako se desi trudnoća, opet je opravdano, jel? Ali sve preko toga smatram... ti rodiš senku ili dva. Biće. Ali sve preko toga smatram da nije nikako zdravo, niti bi bilo normalno po meni. Da. Tako da sam ta psiha je uticala na meni. Ja sam skinula 2 kilograma. Mislim, danas sam... Pa da, ali ujutru kad budem ustala imat ću 58 kilograma. Znači 2. Da. Znači, kontaš. Aha. Da. I to je to. Tako da, ne znam šta da kažem dalje, vidjet ćemo kako će se odvijati stanje za buduće. Budite pozitivni, dragi moji, i shvatite jedno, pre svega svi vi koji ste išli na te operacije. Samo se mislite, ne mislite se, ajoj, boleće mi stomak, ajoj, šta ako stignem u bolnicu, ajoj, to ne mislite, mislite pozitivno, tako ja njoj kažem. Jeste, ljubavi moja, da. Šta sam htjela sad da kažem? Koleginica me prekinula. Ups. Htjela sam nešto reći. Stigla si... Dok, gde si me prekinula? Kako zove? Da. Niko od vas, svako od vas je platio tu operaciju, a vrlo ste dobro svesni koliko košta ta operacija. I samo to cimanje, niste se samo vi cimali, cimala se i vaša celokupna porodica.
shvatite tu operaciju za zaista ozbiljno, već toliki trud, toliko cimanje, toliko novaca, pa uradite, onda idite i izdržite do kraja, da sutra možete sami da kažete sebi znam zašto sam to uradio, znam čemu sam ovaj trud i taj novac, jer koliko ja znam kod nas u Srbiji ili u toj Turskoj, koliko košta 3.500 evra, mislim, u današnjem vremenu ni malo to nije mala svota novca, ali tako, Natalija? Ja? Znači idite samo ka vašem cilju, da budete fit, da budete pre svega zdravi, da lepo izgledate i samo, da, recimo tih 20-30 kg nekog ko je omršao, i ako je stao, ako je nezadovoljan, mora se zapita zašto je stao sa kilogramima, kolika mu je početna kilaža bila, i način ishrane, kako se pridržava ishrane, i naravno sve iz glave, šta hoćeš od života, šta hoćeš od te tvoje operacije, da li si zadovoljan sa minus 10, 15, 20, 30 kg. Ako si zadovoljan, zaustavi se tu gde si se zaustavio, ako nisi zadovoljan, nastavi dalje ka tom cilju, mršavljenje, disciplina. Bez discipline ne može ništa. Sa disciplinom sve može se postigne, kao što sam ja postigla, i dosta tih naših drugara iz naše te grupe. Disciplina recimo možda traje i godinu dana, može i 2 godine, meni može da traje do lupam, još mjesec dana lupam disciplina, ali nije stvar u tome da ja budem disciplinovana 2-3 godine, stvar je u tome da izvučem svu poentu iz ove priče i to da ostane zaveka, što je slatko, da ostane zaveka, dokle god budem živa, da ta disciplina uvek bude u meni i sami te pomisao, Bože, kakva sam bila, kolika sam bila, kako mi je bilo na toj operaciji, posle operacije, koje komplikacije, da to ostane samo jedan, a to će tako i ostati, samo jedan strah u meni koji će celog života trajati. I ja se ne bunim da i ostane tako, jer smatram da sam do sada dosta zdravija žena i dosta vitalnija, mogu da uradim što god želim, što tada nisam sa 150 kg mogla to da uradim, sada mogu da uradim šta ja hoćem. I to je to. Što se tiče plastične hirurgije, viška kože, naravno, ljudi moji, onaj ko izgubi lupom 30 kg, ne visi mu ništa. Mislim, ne znam, pretpostavljam. Svi mi koji smo preko 120 kg bili, izgubimo preko 50 kg, kao što sam ja primer i xxx još primjera što ima, naravno da mi visi sve živo. Bože moj, ja sam zadovoljna ovako, mislim, prvo što ću da uradim, možda tek iduće godine, nije možda već 100%, to će biti tek iduće godine, jer ove godine će biti nemoguće. Stomak će biti prvo, drugo možda će biti grudi, može biti ona mala znači, ali stomak definitivno. Ruke isto. Butine, pa dobro, ako dobim 10 kg, nema potrebe. Da, sad ti se vidi ovako kao. Pa nema veze, vidi moj mišić, ha. Ajde, samo zategni. Molite. Ajde, mani. Molite, samo pokaži, samo malo, molite. I tako da sve svojim tokom treba da ide. To i sami hirurzi preporučuju ne posle godinu dana, jer sama procedura mršavljenja traje do 2 godine čak.
tako da posle 2 godine se preporučuje operacija za zatezanje viška kože. I to je to, da, recimo u mom slučaju zdravstvo pokriva to, sve te troškove, tako na meni je samo da odem kao gospođa i da mi odrade te vrste operacije. I to je to, ali sada trenutno ne razmišljam apsolutno o tome, imam druga posla, druge ciljeve, druge obaveze, tako tek iduće godine to može da dođe u obzir. Tako, Natalija? Da. I ljudi, znači ona je jača nego Hulk. Hulk? Da. Bravo, jesam jača sam od Hulka. Da. I od koga sam još jača? Od tate. Da. Dobra si. Inače, ovo je moja mala ćerkica, Natalija. Haj. Koliko imaš godina? 8, ali u 25. novembar ću napuniti 9. Da. I koji si razred? Drugi. I kakva si učenica? Super. Bravo. Što najviše voliš? Koji predmet? Matematiku i fizičko. Bravo. Fizičko, a? Da. Pa dobro. Zato što trčimo, skačemo, što god hoćemo radimo. Da. Da. Penjemo se. Da, inače moja Natalija, veliki moj wie sagt man das? Šta? Oslonac. Šta je to? Also, moja podrška, Natalija je moja velika podrška. Da nije bilo nje, ne znam kako bi ja ovo sve, taj celokupni period uspela. Zahvaljujući moje Nati, ja sam samo jača i jača i kada mi je bilo najteže, meni je bilo najbolje. I kad mi je bilo najteže, mene moja ćerka vodila kod DR, je li tako? Da, doktora. Da, i brinula o meni i sve moje tablete zna, koju terapiju trebam da dobijem. Antiflatnu, valgin, glicerin. Ja, dobre. Ja, to je dobro bilo. I ništa, dragi moji, ljubimo vas puno, ja i Natalija. Samo budite pozitivni, samo napred, idite ka vašem cilju. I radujemo se, sutra je novi dan, sutra je subota. Provedimo dan sa našom porodicom, sa našim najmiljenijima. Ljubimo vas puno i do sljedećeg viđenja. Ćao! Ćao!